sam vaš popodnevni odmor. Jebi ga! Već 3 dana ne pijem bensedine i mnogo sam lud zbog toga. Još nešto! Spahija je juče izašao s Mardelja. Ako neko sretne tu pičku, neka mu poruči da ga Tadija čeka u teretani. Nije bio Indijanac, Indijanci žive u Americi, a u Indiji žive Indici. Ajde, dođi na Macolu. Mojne, Tadija. Čivamo, bre! Tadić! Najjači sam! Dobro, Krišna, da li si ti normalan? Što? Pa gde si ti čuo da bilderi kenjaju ujutru, a? Pa kad ti kenjiš? Pa kad i svi drugi šampioni. Znači, u podne. Broj. Pa ja, brate, više ne znam kada kenjam. Šta si rekao? Pa ništa nisam rekao. Šta to rekao, brate, ali to mene učinilo? Učinilo ti se. Sa čim ja da počnem? Evo soju. Znači mleko. Znači litre i litre mleka dnevno. Znači plazma. Znači jaje. Znači krompir. Znači šnicla. Naravno. Steroidi su zakon. To ti je najbolje za početak. Znači steroidi. Znači prvo masa, jer masa je mama. Ne, nije, brate. Masa je seljačka. Definicija je zakon. Pa ti idi kod Vukovog spomenika pa se izdefiniši. Nosim džakove pa se izdefiniši. Neću, brate, ko fizikalac, nego lepo, fino, da se vidi svaki mišić. Ivan. Hoćeš ja ti kažem koja bi bio Bruce Lee? Hoćeš? Pička, Kinez, jaje, Indijanac! Nek ide, nek šerce, bre, igrački torbice. Nek prode patike za 3 evrića. Šta se ljutiš, je? Ču! Alo! Zemljače, bre! Pa gde ti je masa, bre? Pičko jedna izdefinisana, bre! Prevara jedna kineska! To je on, bre! Prevara! Prevara, bre!